priznajem, ali bože moj, to je deo mog posla, trpim, družim se sa vama i tako. Kada te možemo vidjeti na ovakvom jednom eventu sa Tonijem? Pa znaš šta, moj Toni izbegava, ti verovatno svi to već jako dobro znate, on izbegava maksimalno da se druži sa sedmom silom, ali razumet ćete ga, on je van svih ovih naših zbivanja i to i ne voli baš da bude viđen, da bude slikan. Ali možda ga ubedim sljedeći put pa dođe sa mnom. Odnosno, on je tu negde, ali... Ući će iza. Od prilike. Da li mu pošalji sliku kako izgleda, šta si obukla? Da li ti je bitno šta će vam da kaže? Pa dobro, naravno da mi je bitno i naravno da volim da se njemu dopadam. To mi je jako bitno. Volim da se dopadam svojoj publici. Volim da se dopadam vama. Tako da ako sam uspjela večeras, jako sam srećna.